Republička izborna komisija nije nadležna niti može postupati po podnetom zahtevu dela opozicije o ponavljanju izbora u Beogradu, izjavio je predsednik komisije Vladimir Dimitrijević na jučerašnjoj sednici. Imajući u vidu nemile događaje protekla dva dana u i ispred sedišta Republičke izborne komisije, kao i voluntaristička pravnička tumačenja izlaska iz ove situacije u pojedinim medijima, dužan sam da vama, predstavnicima javnosti, ukažem na sledeće kao i predstavnicima opozicije. Povodom vašeg zahteva predate u Republičkoj izbornoj komisiji, ostalo je nejasno da li vi zahtevate ponavljanje glasanja na beogradskim izborima ili na svim biračkim mestima, ili ponavljanje celog postupka beogradskih izbora. Kakav god da je odgovor na ovo pitanje, činjenica je da Republička izborna komisija ne može ni na koji način da bude uključena u sprovođenje aktuelnog izbornog postupka u Beogradu, a još manje da utiče, i to podvlačim, dakle, raspisivanje novih izbora. Gradska izborna komisija je isključivo nadležna da, u skladu sa zakonom o lokalnim izborima, naloži ponavljanje glasanja na pojedinim biračkim mestima na kojem je glasanje poništeno, a ne da naloži ponavljanje celih izbora. A Gradska izborna komisija poništava glasanje bilo po službenoj dužnosti u zakonom definisanim slučajevima, bilo u postupku zaštite izbornog prava po podnetim prigovorima na glasanje. I to je jedini pravni put koji zavisi od Gradske izborne komisije. Sa druge strane, ponavljanje celog izbornog postupka zavisi isključivo od drugih organa vlasti utvrđenih zakonima, a nikako od volje organa za sprovođenje izbora. Niti Republička, niti Gradska izborna komisija grada Beograda, dakle, ne mogu da utiču na to da li će se izbori ponoviti ili ne, već je naš zadatak da, kada budu raspisani, izbori za koje smo nadležni budu sprovedeni u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika, odnosno zakona o lokalnim izborima. Da li će posle okončanja ovih izbora biti raspisani novi beogradski izbori? To zavisi isključivo od ispunjenja zakonskih uslova predviđenih zakonom o lokalnoj samoupravi, odnosno ako nova skupština grada Beograda ne bude konstituisana u roku od 2 meseca od objavljivanja rezultata izbora, ili ako bude konstituisana, a ne izabere gradonačelnik u roku od 1 mesec od dana konstituisanja, ili ako ne bude zasedala duže od 3 meseca. Republička izborna komisija nema pravo nadzora nad Gradskom izbornom komisijom grada Beograda ni po jednom zakonskom osnovu, s obzirom na to da Gradska izborna komisija nije organ za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine, niti je Republička izborna komisija organ za sprovođenje lokalnih izbora, pa ni izbora za odbornike grada Beograda. Dakle, Republička izborna komisija po zakonu nije nadležna niti može postupati po podnetom zahtevu. Ako ideja da se Republička izborna komisija etiketira kao dežurni krivac u političkim delovanjima pojedinih stranaka opozicije, možda nezadovoljnim izbornim rezultatima, i ako bilo kakve veze sa ovim ima, ja na to zaista ne mogu da utičem. Analiziramo i pričamo o političkoj situaciji u Srbiji. Profesor dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke, moj sagovornik. Dobro jutro i dobrodošli na televiziju. Dobro jutro. I hvala što govorite za Info jutro. Ovo je vaše i prvo gostovanje i prvo, da kažemo, obraćanje u medijima nakon 17. decembra izbora. Pre svega, kako komentarišete rezultate? Hajde da krenemo od toga, rezultate od vanrednih izbora. Pa mi smo nokautirani. Mi smo zaista doživjeli žestok poraz koji nismo očekivali, moram to da priznam. Ali kod mene se strepnja pojavila već onda kad sam video koliko se Vučić razmahao, koliko je energije uložio, koliko je novca uložio u kampanju, svom silinom su krenuli i nastala je prava oluja. Toj oluji mi nismo mogli odoleti. I teško je s njim se i suočiti na izborima, sve dok se drži svoje zakletve da nikad neće priznati Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu i pristati na njihov prijem u Ujedinjene nacije, sve dok neće pristati na to da Republika Srpska utone unitarnu Bosnu i Hercegovinu i sve dok ne prihvati da zavede sankcije Rusiji. A i ekonomska situacija mu je išla na ruku, imao je tu nekih nesumnjivih uspeha. Sve to doprinelo da se desi ova oluja na čijem je čelu on osvojio apsolutnu većinu glasova. Ali evo, ja ću sada... I sad još jednu stvar, što je naš bio hendikep tu. Naše biračko telo je prilično podudaljno. Dakle, patriotsko,
nacionalno, mi smo malo radikalniji. Mi smo mnogo radikalniji. Ali u ovim uslovima to više nije bilo tako prepoznatljivo. I drugo, išli smo u koaliciji na gradskim izborima i zadovoljni smo time. Naš učinak tu nije bio naročito velik. Bio je zapravo mali. Ali dovoljan da budu sada privremeno bar pata karte na gradskom nivou. Biće tu neki ponovljenih izbora na nekoliko biračkih mesta, ja ne znam tačno, i još nije sve rešeno. Ali mi smo, dakle, bar toliko doprineli da naša koalicija ima makar jedno odborničko mesto više nego što bi imali naprednjaci bez nas. I to je naša jedna moralna satisfakcija, da vam iskreno kažem. Ali vi ste svesno, evo gospodin Aleksandar rekao, svesno smo bili u izrazito neravnopravnoj borbi, to je ovo čemu ste pričali, sa ograničenim resursima, medijske, financijske i svake druge prirode, ali okolnosti koje ste znali i svesno ušli u izbornu kampanju. Pa, morali smo ući u izbornu kampanju, stranka zbog toga postoji. A ne možemo se meriti s naprednjacima koji su imali mnogo poslanika i u prošlom i u pretprošlom mandatu, i koji jednostavno do izbora nisu imali neki troškova, sve ovo što su dobijali od države, oni su stavljali na gomilu. A koliko ste vi očekivali da ćete da osvojite glasova? Pa mi smo očekivali da ćemo proći cenzus. To su bila naša onako optimistička očekivanja. A da smo se nadali i većem broju, da budemo jedna jaka poslanička grupa u Narodnoj skupštini. Ali ima tu još jedan faktor. Glavna krivica je moja. Zbog čega? Narodu sam dosadio. Ja sam to saopštio Centralnoj otadžbinskoj upravi još 2020. godine. Nisu hteli ni da slušaju. Trebalo je 2022. godine da držimo kongres. Ja sam najavio da se neću kandidovati, da treba da se bira novi predsednik stranke. Ne, predlog je bio da se kongres odloži za godinu dana. Trebalo je kongres da bude ove godine, zapravo u maju. I glasanje, svi su bili za odlaganje, osim mene. Ja sam jedini glasao protiv. I sad ćemo kongres držati u maju. Ja sam sad ubeđen da nema više nikakvih odlaganja, da se mora birati novi predsednik stranke. Ja imam 70 godina. Dugo sam u politici. Dok ljudi ne mogu više da me gledaju. Ko bi mogao da vas zameni? Pa zamijenit će me neko koga izabere stranka. Vidjet ćemo. A hoće oni podržati sada u maju takvu jednu odluku? Pa moramo da držimo, da je to 5 godina od prošlog kongresa. Vreme je da se drži kongres. Mi smo stranka izrazito demokratskog karaktera. A šta ako vaši članovi budu želeli da vi ostanete na to? Pa znam, ali šta to onda znači? Dosadio sam narod, a članovi hoće i dalje. Ne, moramo da promenimo predsednika. I da onda stranka ide na izbore. Neću ja nigde još otići. Ne mislim ja još da putujem na daleki put. Daleko bilo, naravno. Kod velikog Manitua. Daleko bilo. Pazite, ja ostajem član stranke i doprinosim stranci koliko god mogu. A da nisam na predsjedničkom mestu i da narod ne gleda u mene kao personifikaciju stranke. Ali da li... Tu sam dosadio narodu. Da li ste realno svesni da će da gledaju upravo kako ste vi to definisali, bez obzira da li se vi zovete predsednik Srpske radikalne stranke ili čalan ili kako god to da definiš. Pa znate što, ja ostajem tvorac ideologije moderne Srpske radikalne stranke. Nisam ja tu ideologiju stvarao iz ničega. Ja sam tu ideologiju Nikole Pašića, Jaše Tomića i Milana Stojadinovića malo samo preoblikovao u skladu sa modernim vremenom. I naravno nove neke ideje ugradio. Da, ali vi ste sinonim, bez obzira kako ste... A čekajte, pa šta to znači? U društvu i u narodu. Šta kažete? Mogu sutra i umreti, pa šta to sad znači? Nemojte više da spominjete. Pa ostavio sam nekog traga za sobom, to je moja satisfakcija. Jeste. Pa čak i ako hoćete i mesto u istoriji. Nije prepotentno ako kažem da je ono neizbrisivo sada. Tako je. Ali naravno, svako dosadi. Čečil je pobedio u Drugom svetskom ratu i odmah... Čim je pao Berlin, imali su izbore negde kroz mesec dana i propao na izborima. Dosadio narodu. Narod je bio uz njega i srcem i dušom za sve vreme rata. Imao malo ten apsolutnu podršku. A narod je, sad smo pobedili, ajde sad malo
sjaši. E, to se dešava, to je psihologija ljudi. Ja sam toga svestan. Ne mogu ja da se ljutim na svoj narod. Naravno. Taj narod je mene... A jeste čuli da su se pojedinci ljutili? Pa ljute se ljudi male pameti. To se prvo se ljutio Vuk Drašković još 90. Pobedio ga Milošević ubedljivo, što smo svi očekivali. A on izašao na konferenciju za štampu i kaže ja tom narodu ne pripadam. To ima negde zabeleženo još, to je bilo na konferenciji za štampu, to je televizija snimila. Ne. I ovoga puta smo čuli i mnogo čak i radikalnije izjave kada je reč o narodu i o volji naroda. A znamo, to su ljudi male pameti, ne može se protiv naroda. Narod je danas odlučio ovako, sutra će odlučivati drugačije. Vučić je čvrst, jak i nesalomljiv dok se drži ovih osnovnih ciljeva i principa. I ne možemo se opepeliti tu. I uzaludno je to raditi. Ne znam da li se sećate, ja sam na jednoj televiziji pred same izbore rekao da bi bilo pametno u gradu Beogradu, baš zato što je tu situacija malo ovako problematična u pogledu uticaja prozapadne opozicije, da se okupe sve patriotske stranke i da idu zajedno s naprednjacima. To je bila moja ideja. Nije bilo odziva ni kod jedne. Onda su naprednjaci nas pozvali. I mi smo prihvatili. I zahvaljujući tome, evo, nismo baš prevagnuli u Beogradu, ali su patakarte. Ne može niko bez nas da formira vlast. Bez naprednjaka i socijalista. Kad kažem nas, ja se identifikujem s tom koalicijom u kojoj smo mi bili mali partner. Znate, ono, kao slon i miš kad idu preko mosta, pa miš kaže, uhala, tutnjimo. E tako i ja mogu da kažem, tutnjali smo. Ali bit će još nekoliko biračkih mesta, tu treba sve snage upregnuti, tu treba ubeđivati ljude i rezultat se još može promijeniti. Ja ću samo pre nego što nastavimo da pričamo da kažem da je Milica Đurđević-Stamenkovski trebalo da bude juče naša sagovornica sa Rističevićem i Jovanovićem, pa je rekla kako tad je došlo zapravo do nekog nesporazuma i nije potvrdila gostovanje, ali je danas rekla da neće sa vama da gostuje, budući da je trebalo upravo sada ona ovdje. Pa šta će ona sa mnom? Ja sam pristao. Znam. Ali znam, valjda i ona svesna toga da... S kim može, s kim ne može. Znate, kod mene ne pale njene fraze. Ona je puna... Šta to znači? Praznih fraza i patriotskog nekog nadmudrivanja i zaklinjanja. Ali ona nema pojma ni o praktičnoj politici, ni o ekonomiji, ni o istoriji, ni o mnogim drugim pitanjima. To je njen problem. Pogledajte njene govore, pa ćete vidjeti da je to sve suštinski prazno. I da je to uvek ponavljanje istoga. Znate, dosta je zaklinjanja u Kosovo. Da vidimo šta može da se uradi za Kosovo. Vučić je radio, bio je uporan. Dobio je na vremenu. A sve zapadne sile su tu protiv njega. Sve. Bez izuzetka. A Rusija zauzeta specijalnom operacijom u Ukrajini. Kina daleko, jeste ona principijalna i podržava Srbiju. Ali ipak prilično daleko da bi se otvorenije malo mešala u balkansku politiku. Dakle, realno važno je ne priznati nezavisnost Kosova nikada. Pa šta god da se desi. I ne saglasiti se sa ulaskom Kosova u Ujedinjene nacije. I ako ga slučajno prime u Savet Evrope, što je jedna od varijanti na kojoj Zapad radi, da Srbija istog momenta napusti Savet Evrope. Greška je napravljena u vreme dosmanlijske vlasti. Čim je prva država priznala nezavisnost Kosova, trebalo je s njom prekinuti diplomatske odnose, pa makar to bila Amerika. I držati se toga principijalno. I onda bi se ta bujica zaustavila. Možda bi prvi desetak priznalo, pa bi to malo stalo. Ne može se tako lako oteti deo teritorije jedne suverene države i usto članice Ujedinjenih nacija. Pokazali su 90. godina da mogu sve. Ali su se stvari na svetskoj pozornici prilično promijenile. Ja bih da se vratim samo na kratko ovo malo čas o čemu smo razgovarali kada smo pričali narodu. Da li ste stekli utisak da su pojedinci pokušali da potcene i izbor i volju i razmišljanje narodu?
Pa dobro, to je instruisano od stranih propagandista, od zapadnjačkih ambasada, nevladinih organizacija, špijunskih centrala. Jer ovi koji u Srbiji sad glume opoziciju, ove prozapadne partije, one su sve instrumentalizovane. A kada kažete nemaju glume, neki trust kada mozgova glume, koji bi... mislite upravo na to? Izvinite što pa nemaju oni trust mozgova koji bi mogao tu da donosi neke važne odluke, pametne odluke ili energične odluke ili odluke efektivnog karaktera i tako. Nemaju. Pogledajte, to je šaka jada. Oni su svi instrumentalizovani. Kao što je otpor bio instrumentalizovan 2000. godine. Potpuno instrumentalizovan. Vođe su primale pare, a ovi jadni omladinci instrumentalizovani. Sad su našli šaku studenata i sad kažu studenti ustali. Ma koji su studenti ustali? Pametni studenti sad spremaju ispite za januarsko-februarski ispitni rok. Da, studenti spremaju. A ne luduju po ulicama na ovoj hladnoći. Tako je, od ponedeljka jeste. Blokade. I za čije babe zdravlje da izlaze na ulicu. Dosta je bilo manipulisanja studentima. Da. Svaki put 90. godina ti studenti su bili izmanipulisani. I sad... pametni studenti neće dozvoliti da budu izmanipulisani. A da li mislite da će neko od opozicije... A oni kojima je sve važnije od polaganja ispita, naravno jedva čekaju da idu negde u halabuku neku. A šta mislite, da li neko od opozicije će nakon ovih rezultata, nakon izbora, nakon svega ovoga što se događa, da se povuče sa scene? Da li će neko i da ode istorijski politički u penziju, što se kaže? Neki se već povlače, to je njihova privatna stvar. Šta je, ne mogu ja nikome ništa da sugerišem. I zašto bi to radio? Neki se povlače, neki će opet biti uporni, seljače dalje. Teško je izdržati van Skupštine celi jedan izborni period. Eto, mi izdržavamo već od 2020. godine. I nije nam ni malo lako. I zato nismo imali novca za ovu kampanju. Mi smo potrošili to što smo dobili od države, to je 240.000 evra, i nešto malo te naše ušteđevine. Uštedili smo mi još ranije 30 miliona dinara iz vremena kad smo bili na budžetu. Mi smo bili štedljivi u raspolaganju tim parama. Nikad ni jedan kafanski račun mi nismo platili stranačkim novca. Nikad. Ali to smo sad morali da položimo da bi dobili od države ovih 240.000 evra i nešto još malo više. I sad kad nam to država vrati, to moramo čuvati opet kao polog za sljedeće izbore. Jer bez toga se ne može dobiti, dok ne date taj zalog, ne možete dobiti ni od države pare za prvi izborni krug. Da. A naše članstvo je prilično siromašno, nemate od koga da dobijete dinar. Velike moćne firme koje mogu da sponzorišu. Dobro, ćete raditi one sponzorišu vladajuće stranke, neće. Kada pričamo o članovima, evo, hoćete sad u narednom periodu se... Pomenuli ste kadrove, pomenuli ste potencijalne promene, pomenuli ste... Biće još podmlađivanja stranke. Da li ćete podmladiti, da, tako da. Je. Pa već smo radili na tome dosta, idemo uporno dalje. Uh-huh. Jer ti mladi ljudi donose novu energiju. Neki kažu bez starca nema udarca, ali to je samo u pričama tako. Mladi ljudi donose novu energiju i oni će, ja mislim, stranku... opet pokrenuti i dovesti do nekog zavidnog nivoa političke da. Snage. Mi smo stavili ovdje naslov Vlada, vi ne vidite jer vam iza leđa Narodna volja je svetinja. Budući da je gospodin Aleksandar rekao Narodna volja je svetinja, vlast treba da potvrđuje legitimitet ili da se menja isključivo na izborima, na tome ćemo da uvijek insistiramo. Sad ja vas i mi srpski radikali smo se uvijek držali tog principa. Aleksandar Šešelj je to rekao. Da, samo na izborima se vlast može menjati. 5. oktobar se više nikad ne smije ponoviti. Ne bi ni tada uspeo da nam nisu strane službe potkupile sve policijske generale. Sve osim Gorana Vasiljevića, Gurija su potkupili. I to milionskim iznosima u dolarima ili u evrima. Sve. Svi su bili potkupljeni. Zato je policija bila blokirana. Jer Koštunica je pobedio samo na saveznim izborima za predsjednika. A nisu ni bili republički izbori. Oni su, kad su blokirali policiju, počeli zauzimati sve republičke institucije i ministarstva i tako dalje. To su radili. To je bio mafijaški puč. Tipičan mafijaški puč. To se više ne smije dozvoliti.
Prvo mora uvek policija i vojska da budu prečišćene, da nemaju u svom sastavu takve elemente pučističkog karaktera, povodljive, spremne za pare, da rade protiv interesa svog naroda i države. Tome se mora uvek strogo voditi računa. Ja mislim da su naša i vojska i policija vrlo dobro do sada prečišćene, ali uvek čovjek mora biti oprezan tu. Ne sme nam se desiti iznenađenje. A ovi što traže ponovno glasanje, to su gluposti. Imaćemo ponovno glasanje gde god je bilo nekih ozbiljnih primedbi unesenih u zapisnik. Koliko čujem u Beogradu imaju bar tri takva biračka mesta. Hipotetički gledano, šta uopšte to može da promeni? Pa novi izbori bi samo doveli do novog fijaska opozicionih stranaka. Ali čemu novi izbori? Dokle ćemo ići na glasanje? Dok jednog dana oni ne pobede. Ma nemojte. Da li mi pričamo o ozbiljnoj razlici? Razlika na republičkom nivou je za njih nepodnošljiva. A oni bi u gradu hteli. Gradska vlast je veoma snažan instrument u rukama političkih partija. Oni bi hteli da se dočepaju grada. Onda budžet grada je nekoliko milijardi evra. To su ogromne pare. Tu bi nastala opšta otimačina. Znači sve se svodi oko toga, da, ko će da novca... Pa a šta drugo njih interesuje? Osim političke moći i novca. Šta i drugo interesuje? Su ranije pokazali da i samo to interesuje. I upropastili su Srbiju od 5. oktobra pa nadalje. Dakle, nema od toga ništa. I što nisu išli da demonstriraju pred Gradsku izbornu komisiju? Šta traže pred Republičkom? Dobro, da, to ona nema nadležnosti. Pomešala institucija. Ona nema nadležnosti nad Gradskom izbornom komisijom. Sve su te komisije samostalne. Iznad Gradske izborne komisije je Viši sud. I posle toga se može ići na Ustavni sud. Nema o čemu da odluči Republička izborna komisija tu. Može da odluči o prigovorima na rezultate republičkih izbora. I šta je glađ? Pa i onaj nesrećnik Miroslav Aleksić krenuo, pa se uplašio, pa odustao. Pa dobro, rekao je da će da posti. Znači, svako ko posti, štrajkuje glađu protiv režima. Zbog slave Sveti Nikola. Ne znaju oni šta je glađu. Mi smo poslednji ozbiljan štrajk glađu, mi kao Srbi, kao narod, imali 84. godine, kad su štrajkovali Pavluško i Mširović, Vladimir Mijanović i ja. To je poslednji bio štrajk glađu. Ovo sve ostalo je bio hohštapleraj. Tomislav Nikolić štrajkuje glađu, pa se odmah izvalio u krevet. Pa uzdiše, teško mu. Pa ga odmah prikopčaše na infuziju. Pa kakav je to štrajk bio? I posle 4-5 dana gotovo doneo mu pacijent obojeno jaje za Vaskrs i sad će prekinuti štrajk. Onaj ko štrajkuje glađu mora da bude spreman da umre. To je štrajk glađu. I samo tad može da uspe. Ja sam uspeo u Hagu sa štrajkom glađu zato što sam bio spreman da umrem. Ranije u Sarajevu i u Zenici sam štrajkuo glađu i opet postigao nešto. Postigao da je sva svetska štampa pisala u mom slučaju. To mi je bio cilj. Znao sam ja da me neće osloboditi, da će me pustiti radije da umrem. Ali ja sam štrajkovao 48 dana uz nasilnu ishranu. 7 dana kad se štrajkuje, lekari ne obraćaju pažnju. To se još ništa ne zna je li čovjek štrajkuje ili ne. U 8. dana već treba malo lekarske pažnje. Ako je strani štrajk u pitanju. Marinika stvarno da štrajkuje. Ma nemojte, molim vas. Oni drugi koji su u Hagu pokušali da štrajkuju, to je ispala komedija. Jedan je navukao slanine u svoju čeliju pa počeo štrajk. A drugog su uhvatili kako pokriven čebetom jede keks. Zategla ga zatvorska straža. Samo onaj koji je zaista spreman da umre. I koliko ste vi štrajkovali? Ja sam štrajkovao 28 dana. 28. dana je bio petak. I tog dana su lekari zaključili, ako ne prekinem štrajk, da ću do ponedeljka umreti.
Nisam ja ni vitamine uzimao. Sad Marinika ponela vitamine. Pa kakav je to onda štrajk? Sa vitaminima može i više od mjesec dana da preživi. Ja da sam imao tablete kalijuma, ja bi mogao još gurati. Ali nisam. Ja sam imao nedostatak, toliki nedostatak kalijuma u krvi, da je u svakom trenutku mogao onaj eksplozivni infarkt da me zahvati. I tako su, onda su ispunili sve moje uslove. A glavni razlog što su ispunili sve moje uslove bila je izjava tadašnjeg ruskog portparola Ministarstva inostranih dela. On je digao dreku i tad su ustuknuli. Inače bi me pustili da umrem. Ja sam bio spreman da umrem. To znaju svi ljudi koji su tamo sa mnom bili, to zna moja porodica. A šta je ovo? Ovo je samo cirkus. Ja ne priznajem, možda će biti štrajk ako zaista ne bude jela sedam dana. Pretnje. Pa osmog dana lekari zaključe da zaista nije jela. Je li bilo za vas konkretno iznenađenja sada na ovim izborima? Pa eto, malo smo iznenađeni, malo smo očekivali. Kada je u pitanju Srpska radikalna stranka, ali sada vas pitam uopšteno, kada je reč o drugim strankama, o tome ko je dobio poverenje naroda ili ko je dobio manje od očekivanog poverenja naroda. Ja sam rekao pred izbore, možda i na vašoj televiziji, da ova Đilasova koalicija treba da bude srećna ako prebaci 20%. Ja sam im to prognozirao. Ja sam znao kad se sakupi to iz kruga dvojke, ta izdajnički sektor. Nisu svi izdajnici, ali većina izdajnika je koncentrisana u krugu dvojke u Beogradu. I kad se još neki okupe oko njih, pripadnici nekih manjina koji su antisrpski orijentisani, najviše mogu tako dobaciti 20%, malo iznad 20%, toliko su i dobacili. A čak sam rekao, čini mi se nekom prilikom i da će naprednjaci možda imati sami 50%. Čini mi se da sam i to rekao, koliko me sećanje služi. Šta kažete za SPS? Pa nisam očekivao toliki njihov pad. Ali eto. Očekivali ste da će biti pada, ali ne toliko. Da, tako je. Malo me iznenadilo to što ipak uspe ovaj Miloš Jovanović da probije cenzus. Ali on je tu imao ovaj ludački sektor za sobom koji jedan je bio raspoređen između njega i Boška Obradovića. Ti monarhisti. Ja sam stotinu puta javno rekao da niko normalan u Srbiji ne može biti monarhista. Čim neko kaže da je monarhista, znači neka daska u glavi mu fali. Kakav monarhista, bre? Znači da je protiv demokratije. Monarhija je apsolutna negacija demokratije. I zadržana je samo u zemljama, u sistemima gde demokratija nije mogla u potpunosti da prevlada monarhiju, pa su ostavili kao relikt prošlosti. I pametni narod jedva čekaju da se otarase. Nijedan narod u Evropi nije mu palo na pamet da obnavlja monarhiju. Eto, ali ima tog ludačkog sektora. Šta se tu može? Iako se ovaj deklarisao kao Đilasov istomišljenik po mnogim pitanjima. A dobro, dobio, cenim, poštujem, dobio si i zaslužio si, jer ti ljudi su za tebe glasali. Neću da ti zavidim sada. Dobio si, imaš glasove, imaš... Šta kažete za Nestorović? Nestorović je jedno iznenađenje na ovim izborima. Pazite. Na republičkoj listi, ja sam gledao njihovu republičku listu, među ovima koji su prošli, ne znam sve. Ali ove koji znam su, mislim, iskreni patrioti. I na gradskoj listi ne poznajem nikoga osim samog Nestorovića. Tu ne znam, moguće da su neka iznenađenja. Međutim, oni će tek biti u velikim problemima, da li će biti u stanju da ih savladaju, to je sad drugo pitanje. Jer nemaju ni partiju, ni pokret. Oni nemaju ništa osim izborne liste. Noseći na toj listi je bio Nestorović, ima svoje glasačko telo, očigledno, i zbog tih svojih izjava, koje su meni nekad i nenormalne, i ovakve, i onakve, ali stekao je simpatije. Ljudi su glasali. I ima ovih ozbiljnih ljudi koji su se istakli posebno... A što mislite, je li to tad već bila priprema za kampanju ili je tada, kažem, neka vrsta popularnosti koja... Pa ja mislim da su oni iznenada odlučili da se okupe i da svoju listu ispostave.
Ali sad treba da vode računa kako će potiče povlači. Ali, izvinite, molim vas, moram da vas pitam kao nekog sa tako bogatim iskustvom. Kako se to tako ljudi iznenada skupe i dogovore, predaju listu? Pojavi se idejoman. Pojavi se čovjek sa idejom. To može tako? Mislim, ja se smijem, ali ne šalim se. Oni su se upoznali, ja mislim, međusobno učešćem u ovim televizijskim emisijama aktuelnosti. To je daleko najbolja informativna emisija koju smo imali, to je televizija Happy, to je vaša konkurencija, ali moram da budem iskren, koju smo ikada imali u srpskim televizijama. I narod to veoma gleda i oni su stekli popularnost svojim patriotskim držanjem u tim emisijama. I niti im zavidim, niti imam nešto protiv njihovog uspeha, čak naprotiv. A sad treba oni da se pokažu. Ja mislim da bi oni trebali da malo koriguju ovaj svoj stav da neće ni s kim, jer bolje je u Beogradu da uđu u ovoj većinskoj koaliciji u kojoj su i radikali, kao mali sićušni faktor, a koji predvode naprednjaci, i da se formira ozbiljna gradska vlast. I da daju svoj doprinos toj gradskoj vlasti. Ako im se ne bude sviđala ta gradska vlast, oni to mogu javno da kažu i da uslove ili ćete to i to menjati ili nećemo više da budemo u toj vlasti. To je moćna poluga u njihovim rukama ako budu znali rukovati. Ako samo kažu nećemo mi ni s kim, onda će narodu zasaditi. Ako vi nećete ni s kim, onda glasat ćemo za nekog drugog. Razumete, jedno vreme Srpska liberalna stranka kad se odvojila Demokratske stranke još negde pred kraj 90. godine. Ona nikad nije htjela na izbore. I ugasla se, narodu dosadilo. Što mi za vas da glasamo kad vi nećete ni na izbore da idete? Kako ćemo glasati za vas? I glasali su za druge stranke. Tako da, pred njima su izazovi koje oni sami treba da reše, po mom mišljenju, najbolje bez mešanja sa strane. Ali ovo što ja sad kažem, to su moji dobronamerni savjeti, jer ja bih želeo da Beograd ima jaku i dobru vlast, koja bi davala rezultate u narednom periodu. Mi ćemo se sa svoje strane truditi tamo gde budemo imali mogućnosti da učestvujemo u izvršnoj vlasti, a imat ćemo, takav je dogovor, postavit ćemo najbolje ljude koje imamo i dati im konkretne zadatke da treba da se iskažu na delu. Da. A šta mislite, dokle ćemo sada da slušamo? Već smo pričali o ovim i pretnjama i rekli ste i za ponovljena mesta i to smo negde diskutovali. Ali šta mislite? Šta će da bude? Da, evo nisam ni to stigla da prokomentarišem sa vama. Jeste čuli da se sada pozivaju iz Međunarodne zajednice, iz Europske unije i tako dalje? Pozivaju da Evropska unija vodi istragu u Srbiji. Evropska unija, OEBS i Savet Evrope. Pričemu imamo potvrde već od zvaničnika da je sve proteklo potpuno legitimno. A pazite, uopšte me ne interesuje njihovo mišljenje. Bilo je negde nepravilnosti. Ali kriv i onaj ko nije u zapisnik uneo te nepravilnosti. A oni sami priznaju da njihovi kontrolori nisu ni slali zapisnike u centralu. Pa kako su vam to kontrolori onda? Znači, niste dovoljno organizovani bili da idete na izbore. Kontrolori su najvažnija stvar. Ali to pozivanje bilo koga protiv sobstvene zemlje, pa to kao i kad je bila pismo. To je bilo i ranije kad su zvali Gonzalesa, pa posle drugi put dođe Gonzales pa nam rasturi državu sa Crnom Gorom. Pa to je sve izdajnički sektor. I ne treba se na njega obazirati. I ne treba dozvoliti niko sa strane da se meša. Ako neće Nestorović i njegova grupa da uđu u gradsku vlast i ako ti ponovljeni izbori, ponovljena glasanja ne donesu neki drugi rezultat, da se ide u Beogradu na nove izbore. I gotovo. A ja vam garantujem da će tada tek pravi fijasko te prozapadne partije doživeti. Jer i ovo se narodu smučilo. Vidite koliko malo ljudi ima na tim njihovim protestima. Izađu oni koji ne znaju šta to večer da rade,
a nisu ni pri Panama da idu u kafanu i onda na ulici prave cirkus. Dobro, jeste čuli sad kada je bilo ovo ispred Rika što je bilo i kada su dvojica mladića, jedan iz Beograda, jedan iz Jagodine od 19 i 20 godina saslušani, šta su izjavili, na primjer, da dobijaju nedeljno 150 evra kako bi nosili jaja, kako bi bacali jaja, kako bi pravili probleme, da su im rekli da fizički i verbalno imaju dozvolu da napadnu... Pa pasta, to je Đilas od uvek radio. Da napadnu fizički i verbalno svakoga koja je izrepljena nekoliko dana. On je meni organizovao 92. godine pred Narodnom skupštom, tad je bila u toj zgradi, zasedala. Organizovao mi rulju koja me gađala kamenjem, flašama punim vode i sapunima. I htjela da me linčuje. Ja potegao pištolj. I oni se razbežali. Đilas prvi pobegao. Tad sam im majku opsovao. Ja bio sa dvojicom svojih pratilaca tada. Razbežaše se. E, rulja je uvek prepuna kukavica. Rulju čine kukavice. Ljudi koji i po sobstvenom saznanju ništa ne znače naročito u društvu, ali u rulji se osjećaju sigurniji i jači. Đilas je to radio, ali Đilas prvi pobegao. I posle kažu da sam potezao pištolj na studente. Na koje studente? Dobro, i sad je ponovo tu i tu je i dalje taj način komunikacije. Evo, napali su sad ovoga Kovačevića. Jel se Kovačević zove? Zavod za statistiku. Tu policija treba da efikasno reaguje. Da svi koji su ga napali fizički idu u zatvor. Tu nema milosti. A ovo što se tiče plaćanja, ti pa to su uvek radili. To me ništa nije iznenadilo. Uvek imaju plaćene provokatore u akciji. Koji dobiju određene zadatke. A što republički organi? Ne znam ste čuli taj deo što sam prokomentarisala. Dakle, da postoji da fizički i verbalno napadne svakoga koji je iz republičkih organa na tim protestima. To je su rekli ti mladići. To policija mora da spreči. I svako ko napadne fizički mora biti procesuiran. Tu ne sme biti opraštanja. Tu se režim pokazao mekani. I kad su one mostove blokirali i kad su čuda pravili, ne sme se dozvoliti blokiranje mostova i vitan saobraćajnica. Pa što treba da se radi sa njima? U gradu mogu da demonstriraju do mile volje. Koliko izdrže? Ne bih ja rasterivao. Ali kogod napadne fizički na službeno lice ili na bilo kog drugog građanina, mora biti uhapšen i procesuiran. Ne sme se tolerisati nijedan fizički napad. A neka demonstriraju do mile volje, neka galame, neka urliču. Malo je to teško ljudima koji žive u centru grada, ali to je cena života u centru grada. Hteli ste da živite u centru, morate to da trpite. Jer demonstracije imaju smisla samo kad su u centru grada. To je Milošević pokušavao da premesti mesto okupljanja na Ušće. A šta na Ušću? Jer mi koji demonstriramo, mi želimo da privučemo nove pristalice i zato tražimo u centru grada. I ne bi im ja ukidao to pravo da demonstriraju u centru grada. Samo ne bi dozvolio ni jedan fizički napad. Ako me neko pita, a šta ima mene sad neko da pita, ja sam propali političar. Zašto ste propali političar? Pa eto, nisam propao u nekom životnom, profesionalnom smislu, nego sam sad propao na ovim izborima i vreme je da se povučem. Vi ste rekli baš kod Marića, ako puknemo, nećeš me zadugo videti, ali ćeš se bar malo odmoriti od mene. Marić me neće zadugo videti, ali kod Une Krune idem sutra već. Une Krune Mitroviću, 9 sati. A i kod nas? I kod vas kad me god pozovete. Hvala vam na to. Vi ste meni omiljena televizija. A što se Marića tiče, nek me čeka tamo negde kad se pojede sav kiseli kupus, pa kad se burad isprazni, kad se isprazne i kad se ne oseti onaj miris ustajelog kiselog kupusa, onda može i mene očekivati. Hvala vam na razgovor i hvala što nam dođete. Uvek hvala vam najlepše na vremenu. Slede sada vesti, a potom naš kolegijama. Mi se vidimo sa